Sa čime morate da se suočite da biste se bavili umetnošću? Sa svim, sa sobom. Da li se švercujete u autobusu? Ne idem autobusom. Da li biste mladima u Srbiji rekli da idu ili da ostanu ovdje? Neka odluče sami. I onako je biti odrastao zapravo znači donositi odluke. Donesi odluku za koju ćeš kasnije odgovarati. Šta vas muči danas? Neću da vam kažem. Da li proživljavate muke svojih likova? Da, radujem se tome. Kada ste poslednji put nekoga slagali? Svaki dan lažem sebe pomalo. Kada ste poslednji put nekoga zagrlili? Juče. Da li je umetnost suočavanje sa istinom ili beg od stvarnosti? Suočavanje sa istinom.